tužilaštvo Bosne i Hercegovine polako kompletira istragu u vezi s ubistvom mladića Dženana Memića. Novi dokazi, ali i izjave svjedoka, među kojima su i ključni zaštićeni svjedoci, o čemu je Avaz pisao u maju ove godine, potvrđuju navode da je Dženan ubijen, a da su se godinama krili nalogodavci njegovog ubistva, kao i same ubice. Ova pravosudna institucija donijela je prije tri mjeseca zvaničnu naredbu o pokretanju istrage o ubistvu koje se desilo u februaru 2016. godine na Iliđi, čime bi se konačno trebala staviti tačka na ovaj mučan događaj. Saznajemo da se ide u obračun s Čenanovim ubicama ali i nalogodavcima ubistva. Mnogo je onih koji godinama zbog ovog slučaja ne spavaju mirno. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je polako sklopilo mozaik, jer se mjesecima intenzivno radilo na predmetu. Saznajemo da se za ubistvo sumnjiči više osoba. Vrlo brzo će biti sve jasnije, s obzirom na dokaze koje ima tužilaštvo. Nema više pošteđenih, tvrdi naš sagovornik koji je uključen u istragu.